Ema, koliko često vežbaš? Spremite teretanu, režija. Često. Koliko je to? Svaki dan? Pa ne baš svaki dan, napravim dva dana pauze. Dobro, dva dana pauzu i je li imaš svoj neki program koji mi možemo da online pratimo? Da i mi treniramo? Pa biće. Biće? Biće, da. Sofija, ti treniraš? I Sofija trenira. Ja ću početi da treniram kada Ema izbaci taj njen program, jer ovako nema vajde od mene. Šalim se, stvarno sam lenja, baš za te stvari, baš sam lenja. Ne može da stigne, stvarno ima brutalne slike i slika se po ceo dan, tako da nema vremena za teretanu. Da, bit će da je zbog toga. To je sada problem, kao obraćaš se ujaku, Rad Ujko, i ja sam Rad Ujko da vežbam. Jo, da. Ok, zaboravite na ovu opasku.